Jeste se ikada pitali šta se dešava s psima na ulici? Da li zapravo postoji veza između čoveka i psa? Da li psi zaslužuju ovo? Hajde da vidimo da li psi zaslužuju mesto na ulici. Saznamo to iz intervjua koje smo snimali sa građanima Stepanovićeva. Šta misliš o psima u lutalicama i kako da ih se rešimo? Pa mislila sam da napravimo negde azil u Stepanoviću i da oni udomljavaju te lutalice i da svako može da ih posjeti. Hvala na odgovoru. Najbolje bi bilo ne ubijati, to je grešno i to su živa bića, ali ne trovati, ne mučiti životinje. Ne znam kako bi, ako bi se moglo malo i od grada Novog Sada i malo šta vaši roditelji misle i u školi na tu temu kad se dotaknete, jer i vi da budete bezbedni ljudi ko bi vam sada došao i vama i mene u zaštitu, niti sme, niti ne zna da li je vakcinisan, da li prvo vakcinisati pa sterilisati i treće, eto to je od mene, što bi bilo neki objekat, mada je i to teško, ali opet neke druge instance tražiti ovde, možda neko sklonište, ali i to je opet malo teže, jer to treba hraniti, to treba ne samo voleti. I njega. Da, treba, a ako grad Novi Sad malo, da i njih uključimo, sad ne znam koliko ste vi tu i koliko na toj temi radite, samo uglavnom to bi bilo nekako ne hvatati životinje, pa ih, ako se ovde ništa ne može, onda služba iz grada je to u svakom mestu maltene, a to je grešno. Kada je životinja najlepša, onda ljudi nju puste. I sad dana glasi... Bolje ne držati pse, ne mučiti pse, nego ih izbaciti. A te lutalice, to da ne širim priču. Savet. To ne znači da ja bih mogla sada uzeti prut i jedno kuće, to ne mora da ide. Jednostavno te tri stvari, znači ili prava služba da ih pohvata, ne da ih muči, da ih odvede u azil, da ih, kako da kažem, onesposobni dalje, mislim da ih vakciniše, očisti. Sad kako to, da li se pojavljuju osobe, da li ima dobrih ljudi da dođu u to prihvatilište da odaberu psa. Eto, to bi bilo strane, vi ih volite, odradite, ali ovo sada vidite, ovde mi smo, nema mesta. Šta mislite o psima lutalice? Psi su najbolje moguće životinje, ali za to što su oni lutalice su krivi ljudi i rešenje jedino može da se nađe tako što će se naći dobri ljudi koji će udomiti te pse i to je to što ja mislim da treba da kažem. Šta mislite da treba da se uradi sa psima lutalicama u selu? Pa treba da se jednostavno skloni sela, da ne ujedaju ljude i da ne napadaju. Jer jako dosta ljudi su ujeli, a to je jedno. Drugo, trebalo bi ih pokupiti, odneti na neki salaš ili u prihvatilište. Hvala. Moj savjet od mladog učenika. Šta misliš o psima lutalicama i kako da ih se rešimo? Treba svako da uzme po jedno, da usvoji. Hvala na odgovoru. Ima na čemu. Šta mislite o psima lutalicama i kako na bezbedan način da ih se reši? Pa mislim da ih sve treba pohvatati, odvesti u azile i prevaspitati, to jest dresirati u domu. Imali smo sreće, pa smo sreli jednu ženu koja je veoma pametno odgovorila. Šta mislite o psima lutalice? Pa oni predstavljaju ovde ozbiljan problem u Stepanovićevu zato što napadaju konstantno i decu i starije ljude koji voze biciklove i čak i auta. Evo jutro sam imala neku situaciju ispred prodavnice, jedno su napali čoveka koji izlazio iz auta i bukvalno mu grizao točkove i gume. Sad, postavlja se pitanje odakle uopšte ti psi na ulici, što znači da neko od nas, građana Stepanovićeva, zapravo pušta te pse na ulicu. Nisu oni mogli sami se pojaviti na ulici. Znači da smo mi kao društvo, kao građani sela izuzetno neodgovorni i ne vodimo računa o našim životinjama koje držimo u dvorištu, nego pustimo prosto da izađu ili kad nam dosade, otvorimo kapiju da se oni snalaze sami. Zato i sad evo trenutno u centru ima 8-9 komada. Tako da to definitivno je ozbiljan problem našeg sela i treba da se reši.
Pričali smo sa zoohigijenu. Nisu želeli da snimamo razgovor, pa ćemo da pišemo. Mi smo ih pitali kako ide proces kada ih odvedu. Sterilišu ih, čipuju, pa kastriraju i onda ih vrate nazad na ulice.